makar ostaje, da. Uvijek može ga prepolirati i ponovno. Nov. Koje godište? 51. NSU Fox 1951. Ili rađen ili ovako u fabričku, ono... Ma, tako je fabrička. Očuvan, očuvan, očuvan iz te godine. Registran, vidiš. Koliko? 125. Eto, ispred naše radionice. Možete da vidite ovako neke čudesne stvari koje si dešavaju. Ti ga sad snimaš, vidiš kad je snimljen ovaj. Evo ga. Evo ga, čovjek koji je pribeležio NSU-a. Još prošle nedelje. On je prvi, ja sam drugi. Sve je novo, očuvano. Prešao je 25.000. Potrljao je, prava. A mora bude bolje dole, sigurno. Eto, kad bude bilo nešto interesantno, objavit ćemo i to. Pa, ako ne bude...